Osnovna ideja je da se ukaže na taj propust i da se ukažu da na veličini tog propusta i na opasnost tog propusta, pošto je izazvao kompromitaciju vrlo osjetljivih podataka, i da se nešto mora poduzeti po tom pitanju da bi se zaštitio sistem. Znači, jako je opasan, uticao je na bezbjednost 2/3 sajtova, dobio je veliku medijsku pažnju upravo zbog toga što je taj OpenSSL software bio jako rasprostranjen. Kao što sam već rekla, znači 2/3 aktivnih sajtova bilo je izloženo ovoj vrsti napada. Pa to su upravo ove vrste napada, kao što je Heartbleed, inače sve ono što utiče na informatičku sigurnost. Mislim da će tu doći do velikih promjena, kao što je i Dalibor Ratković sam rekao, znači oko 75% zaposlenih u security timu bi moglo da dobije otkaz, znači to je to, ti razne vrste napada koji ugrožavaju normalno funkcionisanje informacionog sistema. Pa jako sam oduševljena, jako su dobre prezentacije, lično uživala sam i sve pohvale Telegrupu.